Radno. Je, znaš da imitiraš Lukas? Pa onako. Znam, znam. E, možeš malo da ga... Ako se coa ne ljuti, mogu. Jel možeš tu imitir malo? A, ba, vidi, evo, otvoren je casting za film, bro. Ajde, ajde, da vidimo. Sad zvi za Steve sa ovom film... Sad se ostavio za... Da, da... Ovo se Steve sa ovom film išla. Jesi razumio? Ne ljutiš ti, ne? Ma, ne se ljuti. Dobro, to nekad... A nismo se dogovorili. Niste se dogovorili. Nismo ništa dogovorili. Tako je, bravo. Ne, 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 ja ću baca znaje njega mnogo i volim. Ne, odlično, a koga još, a najviše koga voliš da imitiraš? Dobro, ti pokazio se razne imitacije ovdje. A ne znam, jednom si mi u kanaliju i od tad... Šta sam tu kanalio? Koga si imitirao, predsjednika? Da. Što si tu kanalio predsjednika koji se svidjelo to? Stvarno? Da. Nisi mi rekao, šalim se. Pa ne, zna, znaš šta je problem, što znam dosta ljudi svoje okoline i onda... A znaš, ove što mi znamo, Relju, ovo je neko... Ne znam, ne znam, s Reljom sam na neki način i odrastao, toliko dugo smo drugari, ali nikad nisam pohvatao te neke... Ne znam. A od ovih pevača neki koji su tu... Šta, ajde, naš cilj? Pa ne znam s kim se dobar tu, ne znam od svi, od ne znam s kim se ti tu, nekako Devito, Vojaž, Nući, nemam pojma. A ne znam, ne znam. Ne znam, stoj, ne znam ni Vojaža ni Nuđe, da me pogrešno pa ne sotiš. Pa neko iz tvoje starije garde već. Do, izvini. Pa čekaj, oni su mlađi, brate. Starija pa si ne, garde. Ne znam, ne više znam iz ove starije koga, garde. Koga, na primjer? Koliko je narodnjaka znaš? Jesi ti Topalka si beše ime? Jesam, da. A znaš nekog iz tog? Pa, znam. Koga? A ne znam, ima sve na YouTube, ima kod tebe u emisijama. Ajde, nema veze, okej. Okay, teraju me uvek za Bulata, eto to, ne znam da li Aca znao. Ne znam, gdje se samo otpav jednu tvoju pesmu i onda ćemo da otpavamo pesmu, onda kad budemo otpavali pesmu, onda idemo zajedno da Lukas i onda da možemo zajedno da otpavamo. Hoćeš neku pesmu da ti ja otpavim? Ajde, ajde, ajde. Na očare crne, pa onda prekompone. Džepu beli cvet, oproštajno pismo, znam ga na pamet. Znaš da on uvek upravo. Da, ima onaj poznati, koliko je njega sigurno. Tiše za tebe, nikad neće znati to. Da, padajući. Da vi na nas deli. Dobro, to je stavka ima svoje precizitice. Ali ne, Mare, car. Dobro, ali dobro je Marko. Dobro, Mare, car i Mare se ne ljuti, mislim. Veliki pozdrav za njega. Ja Mare to znam ovaj već i sa tog Lukasa, da sam ja svirao, je dolazio tu kukurinac i gledao je to sve i odlično je to sve. On ukačio i dobro on to radi. Jeste, jeste. Evo, ovo priliku ga pozdravim. Pozdravljamo ga.